Solimančić, evo nas na svetlost dana ovde ipak prijatnije. Da. Ja sam bio dole u ovom delu gde se radi, pa ćete mi objasniti u kojoj ste fazi, koji su radovi u toku, ko sve to radi. Ovako, vi gde ste bili, to je jedan od povoljnijih slučajeva za posao, odnosno za rad. Pa evo, mi smo sada ispred, mogu sa zadovoljstvom da kažem, bivše kotlanice Bujica. To znači da kotlanica koja je sticajem okolnosti silom prilika, s obzirom da je isporuka postanica kasnila za ovu lokaciju, radila sa nekih 20% kapaciteta i ove zime. Kao što ste mogli da vidite, kotlova više nema. Znači, kompletna oprema je demontirana, ostalo je samo nešto od mazutne opreme koje ima poseban tretman i to ćemo već videti kako i na koji način demontirati. Šta se varaju neke cevi, ja onako laički. Da, pa radi se montaža tri postanice za ovaj kompleks ovde. Moram da kažem da je naša tehnička služba, odnosno dva inženjera, Marijan Petrović i Đorđe Petrović, su stvarno imali dosta muka da identifikuju kako idu sve ovde, znači, da kažem, cevi najprostije rečeno, napajanje, jer za ovaj potez ovde ne postoji projektna dokumentacija, ne postoji izvedeno stanje, umeđu vremenu je tu nadograđivano, menjano, imali smo slučaj, čak smo imali slučaj da se jedan stan greje sa više mesta napajanja, tako da smo sve to gledali tokom grejne sezone da definišemo, da bi mogli da pristupimo ove radovima. Ako ja mogu laički, vi sad izbacujete kotlarnicu, a prespajate cevi sa ovim vodom velikim, je li tako? Da. Pa to je taj kontingent od 14 postanica koje mi ugrađujemo tokom ove letnje sezone. Ovo je jedno od njih? Ovo je jedno mesto gde će biti montirane tri postanice. Dobro. Imamo ih još, znači ukupno je 14 postanica, to ste propratili kod potpisivanja ugovora. Izvođač radova je preduzeće Magmont iz Pirota, što svima nama u toplani opet je, kažem, bitno, jer tu su naši, tu imamo stalno određenih problema, oni dosta, izuzetno dobro sarađujemo sa njima, tako da se dešavalo da negde prekinu sa radovima, zbog više sile nastave na drugom mestu, i očekujem da taj ugovor bude realizovan apsolutno korektno i na vreme. Rekli ste 14 kotlarnica, ja ovo računam da su tri postanice. Ukupna vrednost tog ugovora, bili ste na potpisivanju ugovora, je nekih 4,5 miliona dinara, samo za radove. A vrednost postanica je ukupno računajući one koje smo prošle godine ugradili, nekih 220 hiljada evra, tako da je i ovih 14 negde oko polovina te sume. I to je toplana finansira, znači, preko KFE4 programa, preko kreditnog aranžmana, a izvođenje radova finansira i sobstvenih sredstava. Dobro, recite mi, ovo su tri postanice koje rešavate. Ove. O 14, kakva je dinamika, dalje su ovo prve ili ste već radili? Ne, mi smo pri kraju. Mi smo pri kraju sa montažom postanica. Na ovoj lokaciji ovde su tri, ali zato 11 imamo u strogom centru grada. To je nešto što meni posebno predstavlja zadovoljstvo, da ćemo eliminisati Češalj kao zonsku postanicu, tako da smo mi već montirali niz tih postanica u užem centru grada. Koliko do sada ste rešili? Pa evo ovako, mi ovde završavamo sutra, očekujem da bude vršeno ispitivanje, krenemo sa ispitivanjima. Ostala nam je jedna postanica zbog stanara, tu ima nekih problema, zato što je zauzeta ta prostorija, znate kako to kod nas ide kupni savet, skupština stanara, tu su bile i neke druge priče. Očekujem da već i tamo bude oslobođeno i da tu zadnju postanicu montiramo. Ostala je još jedna koja je u pripremi, to je u samoj kotlanici Češa. Znači, da rezimiramo, mi na ovakav način rešavamo do kraja ovaj potez Bujica, jer sve ove druge ostale zgrade, ove najviše zgrade, one se već greju iz kotlanice Energane Sever. Znači, izbacujemo Bujicu? Ne. Upravo to, znači, iz najužeg centra grada izbacujemo jednog kompletnog zagađivača koji je ovde stvarno nepotreban. Tako da je to ta posebna strana ekološki gledano, a i funkcionalno gledano, dolazimo u situaciju gdje imamo najmodernije postanice na ovom potezu. U centru grada takođe, montaža tih postanica ide po planu, tu ćemo
moći da eliminišemo i neka, da kažem, krizna mesta. To je koja kotlarnica tamo bila? Tamo je bila kotlarnica Češalj. Znači, ona je Češalj izbacujete sada definitivno ili? Češalj je izbačen iz pogona još puštanjem energane Senja. Dobro. Međutim, tamo je ostala oprema. Znam da je ostalo, zato pitam. Evo, možete da obiđete ovih dana, tamo se demontira kompletna oprema. Demontirali smo kompletnu opremu u kotlarnici Sud, ovde blizu. Demontirali smo kompletnu opremu u kotlarnici Centrala. Tako da je to nešto što je nama odnelo dosta vremena pratiti, videti kako, šta i tako. I šta je ostalo još da se od kotlarnice izbaci? Ovako, očekujem da ovih dana, trebalo bi krajem nedelje, iduće nedelje, da konačno bude potpisan i taj aneks ugovora koji je vezan za izgradnju novih toplovoda. Znači, taj aneks 5 obuhvata sad zadnju deonicu, da. To je od ovog mesta ovde kod prodavnice Gali do kotlarnice ATP. Nama je ostalo nekih 200 nešto hiljada evra i taj novac smo se odlučili da iskoristimo za jedan normalno osnovni preduslov da obezbedimo toplovod do kotlarnice ATP, računujući da će u narednom periodu toplana uspeti sa lokalnom samoupravom, znači da obezbedi određena sredstva da se i dole, znači eliminiše ta kotlarnica ATP. Dakle, vodovi će se uraditi, samo će ostati, koliko razumem, da se kotlarnica... Ostaće, znači doći ćemo do postojećeg toplovoda. E sad, normalno da bi se taj potez priključio na Senjak, sad i dole, postoji, sledi rekonstrukcija određenih postanica, ugradnja negde novih postanica, ali to je sad neka priča za budući period. Kad bi taj toplovod krenuli da radite? Mi smo ga planirali već da počnemo da radimo. Međutim, s obzirom na situaciju, znate i sami izbori, ministarstva, evo sad smo dobili prošle nedelje saglasnost na taj aneks. U toku je dogovor kad će biti potpisan, znači, aneks tog osnovnog ugovora. I mislim da negde avgusta, sredinom avgusta, dok se nabavi materijal, dok se sve to obezbedi, da se krene sa radovima. Tu je bitno napomenuti da nama grejna sezona ne zavisi, znači, od tih radova. Da. To su radovi koji mogu da se izvode i kasnije, oktobra i novembra meseca. Jer će kotlarnica ATP funkcionisati. Apsolutno, ona će funkcionisati i mi tu ništa ne... I ostaće poslednja kotlarnica. Da. I ostaće ona jedina uz energanu Senjak. Nadam se, dok ja radim u toplani, da će to biti konačno i to rešeno i da Pirot dobije nešto za ovu veličinu grada, nešto najsavremenije, jer to je efekat toga se već maksimalno pokazuje kroz funkcionisanje toplana. Višestruko značajno, da, da, hiljadu puta smo govorili i o racionalizaciji i o ekološkoj strani. Svi aspekti. Da, mnogo toga je važno. I materijalni aspekt. Materijalna strana.